Gospodine Ivanoviću, Bog pomogao, sunce. Kao i uvek. Da, kao i uvek. To sam razmišljao kad sam krenuo. Zakaži kroz da bude lepo vreme. Da. Još sad i ovo, kej se uređuje, jeste malo tamo, ima prašine, možda je trebalo da... Pa mi smo zalili jutro, sali eto. E, pa možda je trebalo da se sve polije vodom, ali dobro. Još jedan kozda koji po redu kroz, nekada više, nekada manje, ali ono što je važno, to je kroz živi, kao jedna predivna manifestacija, a sad je do dece, roditelja i nastavnika i profesora, da shvate koliko je sve ovo važno. Jeste. Pa ima puno dece, evo. Do sad došli smo do petog razreda, a prošle njih 1000. Tako da će biti ono standardno između 2 i 3, bit će bliže 3000 nego 2. Neću da procenjujem koliko su deca spremna, ali vidim ipak i strče do kraja. Pa i strče. Neki hodaju, neki trče. Jeste, upravo ste. Ovo kros i nije manifestacija gde treba, normalno da je važno biti prvi, drugi, treći, ali je najvažnije doći i strčati ovu dionicu i shodati, da. To je kros. Imate saradnike tu, došli su profesori, nastavnici. Imate i svoje redare, tako da je sve obezbeđeno. Pored Nišave postoji ova traka. Pa jest, pored Nišave imamo traku i pored Nišave imamo i na 50-70 metara redara koji, to nam je najvažnije, vode računa o tome da, ne daj Bože, neko dete ne upadne u Nišavu i da se nešto dogodi što niko ne želi. Tu je hitna pomoć, nadam se da nemaju posla. Hitna pomoć do sad nije imala posla, imamo hitnu pomoć na cilju sa vozilom hitne pomoći, a na startu imamo lekare koji ukazuju pomoć deci koja prilikom starta padnu ili ih neko gurne ili se sapletu nenamerno i tako. Tako da smo obezbedili kroz i na startu i na cilju i duž staze i nadam se da će, ne nadam se, nego vreme će biti ovako još dugo dana posle krosa. Da. Tako najavljuju. Tu je gradonačelnik što jeste pokazuje da gradska uprava daje punu podršku, on je i uručivao, tako da ove nagrade, tako da ja bih rekao da to što je gradska uprava stvorila, samo treba koristiti. Jeste. U kojoj meri koristimo, to je sad. Pomenuli ste gradonačelnika, on je, da tako kažem, naš čovjek iz sporta, je svaku našu manifestaciju prati, puno puta dođe na svakom krosu, je tu da podeli neku nagradu, da ga ljudi vide, da ga i mi vidimo, hvala Bogu, i da malo popričamo sa njim. Svaka mu čast. Kros je na neki način krem školskih igara. Počeo je mali fudbal, šta sledi dalje? 21. nam je na programu stoni tenis i za osnovne i za srednje škole. 22. ovog meseca je okružno takmičenje. Krajem meseca 31. i 1. novembra je državno prvenstvo u stonom tenisu. Uvek imamo ekipe za to državno prvenstvo, tako će verovatno biti i ove godine. U novembru imamo po prvi put gradsko takmičenje u plivanju kao kvalifikacija za okrug, među okrug i nadam se i državno prvenstvo koje će krajem novembra biti u Kragujevcu. I to je to za ovu školsku godinu, s tim što imamo fudbal ovog meseca, narednog, i fudbal nakon toga je okrug, među okrug, i državno prvenstvo smo smestili ove godine ranije, jer fudbal ove godine školske ide na svetsko prvenstvo, a svetsko prvenstvo je u Beogradu kod nas maja meseca, ali moramo da ranije to obavimo, pošto svetska školska federacija zahteva da se do kraja godine zna ko učestvuje i ko će učestvovati praktično na svetskim prvenstvima u kojima učestvuje i Srbija. Zahvaljujući vama, školskim igrama, Pirot će biti olimpijski grad. Dakle, sve ovo što radimo polako, pogledavamo u budućnost. 2020. to će brzo. Pa brzo, već je prošle. Ovo nam je predzadnja godina pred olimpijske igre, školska. Naredna školska godina su olimpijske igre. Da. Nadam se da ćemo imati imat ćemo sigurno puno dece učesnika na našim olimpijskim igrama iz našeg grada, odnosno iz naše škola, a nadam se da će te naše ekipe uspeti i da osvoje po koje prvo, drugo ili treće mesto. Čestitam vam na svemu,
E sad, kad bi u toj meri, kako vi nastavite, se odazivali svojim radom, pripremama, i roditelji, i nastavnici, i profesori, i sama deca, ovo bi zaista bilo na vrhuncu. Ali, dobro, shvatit će jednog dana svi koliko je značajno doći ovde i biti na takmičenjima. Potpuno se slažem sa vama, ali to je vaše da vi kažete, a ne ja.